Rukavice, ljudi, rukavice puta 3. Rukavice puta 3, ljudi. Limun! Dobro večer ljudi. Oči plave. Šta misliš, jesi ti nazvao Enigmu? Ne smijem da kažem. Dobro, izvini. Nina, hvala Nina. Znaš sam. Ljudi, baca enigma. Enigma, hvala ti Enigma, Lajla. Idemo ljudi. Hvala Lajla, Nina, hvala Nina. Idemo ljudi. Da smo zajedno. Neće, ništa da ti neće. Pošto ne neće. Šta je tako? Aj, pa malo nam je falo. Malo nam je falo. Ide Barambaša, Arambaša. Ramine, hvala ljudi svima, hvala Enigma.